Porodica Đurić iz Beograda živi, kažu, neobičnim avanturističkim stilom života. Naime, oni su na svojim biciklama obišli gotovo čitavu Aziju, a nedavno su bili na putovanju kroz Filipine. Sada ćete ih upoznati zato što je sa njima naša Mirela. Mirela, izvoli. Pre svega moram da kažem da je zaista neobična porodica. Zašto? Zato što su obišli više od 130 zemalja zajedno. Dakle, odnosno, što hoću da kažem, da je Olivera obišla 40 zemalja svetskih, zatim moj sledeći sagovornik Ivan Đurić 60 i David, koji ima nepunih 6 godina, je obišao 30 zemalja. Takođe im je došao prijatelj iz Japana, Stom, koji je već 2,5 godine na putovanju, odnosno proputovanju kroz svet i već 4-5 dana je u Srbiji i njihov je gost. Naravno, 2,5 godine na biciklama, ali takođe možete li da zamislite kako izgleda put sa trogodišnjim ili četvorogodišnjim detetom i da ste 8,5 meseci na putu u, recimo, Južnoj Americi. E, kako sad to izgleda, to će nam upravo reći, evo, pre svega Olivera, pa da nam kaže kako ste, da kažem, uspevali sve to, da je to bilo teško, naporno, ili je to avanturistički duh u vama, u čitavoj porodici, kako je to izgledalo? Ron je na putovanju u Južnoj Americi imao 5 godina, 5-6, bio je malo veći, pa bilo je lako, mi smo spontano sve to rešavali, i probleme, i putovanje je išlo lagano, nismo žurili, sve smo to po njegovom ponašanju radili. Sad, verovatno, druge majke razmišljaju kao, joli, on je još mali, pa kako voditi dete toliko daleko, van zemlje, na putu. Evo, vidimo, David je živ i zdravo je dete, nije mu ništa, ali pretpostavljam da je bilo nekih, da kažem, neobičnih situacija, upoznajem možda neobične životinje, jer vi se prilagodite maksimalno životima, odnosno uslovima puta tamo gde jeste. Da, naravno. Videli smo razne životinje, videli smo armadilja. I to vrlo blizu nas, videli smo svašta. Naravno, sve to, mi moramo se prilagoditi uslovima. U svakom slučaju, vi ne biste menjali ovaj život, zadovoljni ste, tako? Ja sam prezadovoljna. Ali onaj koji je sve to pokrenuo jeste upravo Ivan Đurić i Ivana ćemo pitati. Ivane, rekla sam otprilike koliko je to zemalja, zaista fascinantan broj. Mogu samo da zamislim koliko vi uspomena imate sa samo jednog putovanja, ali 8,5 meseci na proputovanju kroz Južnu Ameriku ili Aziju ili Filipine. Kako to izgleda? Vi samo jednostavno odlučite da krenete na put i evo, objasnite nam kako to prosto izgleda. Pa, ja već 10 godina putujem biciklom i pre ovih porodičnih putovanja putovao sam individualno. Sam, tako da smo i na ta porodična putovanja krenuli u meni već poznate zemlje, za koje sam ja smatrao da su sigurne i gde nije bilo nikakvih problema, tipa Malezija, Tajland, jugoistočna Azija, koja nam je onako favorit. Obožavamo jugoistočnu Aziju, više puta smo i bili tamo i onda tako stalno se po glavi nešto motaju neke nove zemlje, nove destinacije, razmišljamo o tome i onda slože se kockice i krenemo na put. Sada nekad znamo koliko će trajati, nekada i ne znamo, jer naš put od Kuala Lumpura do Beograda pre 3 godine, 2014. je bio isto spontan. Otišli smo na mesec, dva, a ostali smo 8,5 meseci i došli preko 12 zemalja kući. Ali kako to izgleda? Vi imate bicikl za 2 osobe i stavite, recimo, Davida isto i vozite i njega. Kako? Imamo 2 bicikla i 2 prikolice. David se vozio u jednoj prikolici, a u drugoj prikolici smo nosili šator i stvari koje nam trebaju, još rezane delove za bicikl. Koliko je to stvari? Pa, prilično. Bude i 100 kilograma tereta. Dobro, ono što svakako interesuje sve nas jeste gde spavate, kako to izgleda. Dakle, vi nemate neki plan kao, aha, sada idemo ovde, nego prosto idete, obilazite zemlju? Pa imamo okvirni plan odakle krećemo i gde bi voleli da stignemo, ali nemamo precizno, noće spavamo tu, sutra tu i tako, nego to ide spontano. Danas vozimo 50, sutra 70, preko sutra 100. Znači, kako nam se složi ovo i po tim destinacijama, gde idemo, gde nam se više svidi, tu duže ostanemo, gde nam se ne svidi, produžimo dalje. I kroz pustinju nije uopšte problem. Pa prošli smo za sada 2 fenomenalne pustinje, inače obožavamo pustinje. Jedna pustinja je pustinja Gobi u Mongoliji, a druga pustinja je pustinja Atakama, tako u Južnoj Americi. Tako da nam je bilo fenomenalno i u jednoj i drugoj pustinji. Gde je bilo najlepše? Vaše najomiljenije destinacije i putovanje?
Ljubitelji smo jugoistočne Azije, ali nam je nekako u srcu Patagonija. Tako da u Patagoniju želimo da se vratimo što pre i da obiđemo ono što još nismo videli. David, iako ima već sada 6 godina, već nekoliko jezika govori, jer je na svakom od svojih putovanja učio jezike. Moram samo njega pitam, Davide, gde se tebi najviše svidao? U Riju. Zbog čega? Šta si tamo vidio? Pa vidio sam... A malo si se postidao, ali dobro, evo moram da kažem da pre snimanja nije bio on tako stigao. On je jako prilagodljiv i tako da mu se svuda ovo svidi, svuda nađe i društvo i drugare i zanimljivače za sebe, tako da njega, on nam je kao PR, njega obožavaju na putu. Dobro, vi imate dosta pratilaca na društvenim mrežama, prate ljudi šta da kažemo, gde putujete, evo moram da vas pitam koja je naredna destinacija? Da li znate ili ne znate? Ne, u glavi uvek postoji par nekih potencijalnih destinacija koje se motaju, neke gde smo bili, neke gde bismo volili da odemo, tako, centralna Azija se mota po glavi, mada je to ozbiljan zalog, vidjet ćemo ta Pamirska visoravan, ne znam, jugoistočna Azija u srcu, Patagonija, naravno, Južna Amerika, tako da vidjet ćemo još uvek precizno, ne znam, mada pre svega idemo malo u Grčku, jer Grčku obožavamo. Tako da idete na more, ali tako? Da, sledeća kratka tura bit će, znači, nekih mesec dana po Grčkoj. Dobro, bar znate prevozno sredstvo, naravno, a moram da vas pitam samo da li ćete nas pozvati da nam prepričate sledeće, da kažem, avanture sa nekog velikog putovanja, hoćete da nam obećate? S obzirom da imamo preko 3000 pratilaca na... Facebooku, vi ste sada isto jedan od njih, vi pratit ćete naše putovanje pa ćete se javiti. A ovom prilikom pozdravljamo naše pratioce. Evo, moram samo još nešto da vas pitam. Sigurno se pitaju sad naši gledalci, pa kako oni mogu 8,5 meseca i provesti na putu ili 3, ili kako vam poslovi to dozvoljavaju, čime se bavite? Ja sam inače muzičar, sviram gitaru, radim u Balkanto bendu, pozdravljam momke iz Balkanto benda, tako da sam nekako organizovao svoj život, mogu malo da radim, malo da putujem, tako, par meseci rada, par meseci putovanja. Za financije neću ni da pitam. Da ne bude Balkanto bend zadužen za to. E, hvala vam mnogo što ste nam dozvolili da zavirimo u vaš, nadam se, neobičan život, ja vam želim još puno putovanja i još puno lepih uspomena. I hvala vam još jednom i evo ovom ću se i odjaviti i pozdraviti porodicu Đurić iz Beograda. Mi ćemo se videti od sledeće nedelje. Srđane. Naš prijatelj. Već u ponedeljak, da, dogovoreno. Hvala ti puno, Mirela, na svim ovim uključenjima.